Dobar dan svima, dobrodošli u SM kuhinju i u moj novi video. Evo jedna ideja kako da pripremite oradu na jako brz i jednostavan način iz relne, tako da ostanite sa nama i pogledajte ovaj video do kraja. Ja sam oradu već marinirala, malo sam je ovako zasekla, stavila so bibera i malo limuna i odstojala je tačno pola sata u frižideru. Sada sam pouljila jedan pek papir odozdo da bi se ravnomerno ispeklo i odozdo i odozgo. Stavila i sada ćemo napraviti jednu marinadu. Za mariniranje će nam biti potrebno malo soli, bibera, ovaj limun ćemo staviti unutra, malo ceđenog limuna, ruzmarina, peršuna i belog luka i malo ulja. Za početak ćemo iscediti prvo malo limuna, to je dovoljno. Dodat ćemo malo ulja, narendat ćemo belog luka na ovom najsitnijem delu. Sada ćemo nackati malo svežeg peršuna. Sada ćemo dodati malo bibera, malo soli, ruzmarina i to lepo promešati. Sada ćemo fino ovu marinadu premazati lepo, obavezno i unutra. Sada ćemo premazati lepo i sa druge strane. Dodat ćemo još vrlo malo soli, okrenuti. Sada ćemo dodati ovako krišku limuna po jednu unutra. I sada možemo da stavimo foliju i ide na pečenje. Naša orada je pečena, pekla se tačno 30 minuta. Pogledajte kako lepo izgleda. Jako lepo miriše i zaista jedan brz način pečenja, dobijete nešto zaista savršeno. Tako da pogledajte moj video ako vam se sviđa, lajkujte, pišite mi u komentarima kako vam se sviđa, subscribeujte se na mom kanalu i mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!